rado se odazivam kad me pozove iz Indije. Bio je period kad dugo nismo bili u Indiji, možda čak 20 godina. I onda se to dogodilo prošle godine, pretprošle godine, da smo došli posle 20 godina praktično kao prvi put u Indiju. I zatekli smo Indiju kao jedno, u jednom vedrom raspoloženju, u pravom sremačkom. Teci, teci, Duna, teci, Duna, a ne priče nikom, da ću se, teci, teci, Duna, sve svoje, a ne priče nikom. Stvarno to postoje jedna mala razlika. Mi putujemo po celoj Srbiji, regionu i šire. I Srem ima jednu svoju specifičnost, ona se uvek očitava u sremačkim mestima, u Indiji na najlepši način, tako da se uvek rado odazovemo. Večera se sreća, ako vidite, temperatura oko 29 stepeni, 28, znači idealno, nema komaraca, nema kiše, ima dosta publike, tako da očekujem samo nešto lepo, očekujem jednu divnu uspomenu za mene i za sve koji su večeras došli. Ja ću zamoliti ovaj orkestar Ljubinka Lazića da zajedno otpevamo pesmu Teci, teci Dunave, s kojim je Gari Visokak započeo svoje putovanje, i da na neki način damo opet jedan akcenat i podršku ovoj mladoj generaciji taburaša, za koje mogu da kažem da ih ja više ne shvatam kao estradu. Ljubinko radi jednu misiju koja je kulturna misija. Osjećaj je uzbuđenje, uvek postoji uzbuđenje kad se stalno svira, a da ne kažem sada, znači grupa je veoma, ima jednu vibraciju pozitivnu i očekujemo da jednu novu epohu, praktično ovo je početak nove epohe za koju se mi nadamo da će za uvek ostaviti 2020. u nekoj prošlosti. Upravo radimo dve nove pesme za koje će se raditi, pesme su završene, spotovi će se raditi u narednih par nedelja za jednu i za drugu, verovatno će izići obe u toku jula meseca. A što se tiče nastupa, nastupi sporadično, kao i uvek. Gara Visokak nije, onako da kažem, stalno u nekom pogonu koji je produktivan svirački, a ne produktivan kreativno. Nego mi uvek imamo jednu meru putovanja i drugu meru rada na novim pesmama. Samo ja, ako si razdošao, samo ja.
Indije, super domaćin. Oni su se jako naučili i u tom periodu kad ja nisam dolazio, tako da mi se dolazimo ovde kao na praktično jedan jedan događaj organizma po svetskim standardima. Pozdravljam sve u Indiji, sve vaše gledalce, želim da budu srećni, zdravi i da slušaju samo svoje srce. Hvala vam puno. Hvala.